E pa kažu ljudi da je pas čovekov najbolji prijatelj. To definitivno jeste istina, pogotovo ukoliko imate ili ste imali psa. Ta vrsta ljubavi zaista ne može da se opiše, a ono što vidite jeste možda vaš budući najbolji prijatelj. Velika mi je čast i zadovoljstvo, pogotovo nama u jutarnjem programu koji uvek promovišemo da treba da se vodi računa o životinjama, zaštitu životinja i sve vezano za životinje i kućne ljubimce. Kažem, velika mi je čast i zadovoljstvo da predstavim moje goste, gospodin Siniša Savić, poznati nama Pazovčanima kao Siki, predsednik Kinološkog društva Stara Pazova i Savić Milica, predsednica Centralnog odbora. Dobro jutro i Dobro dobro jutro. nam došli. Dobro jutro. Dobro jutro svim gledalcima televizije i radija Stara Pazova i vama u studiju. Hvala vam što ste odazvali pozivu. Svakako imamo dobar razlog. 3. maja, izložba Caciv na rasadniku. Da, mi smo ovde uvek kod vas kad je potrebno promovisanje međunarodne izložbe, jer smo ušli u kalendar kinoloških manifestacija pri Svetskoj federaciji, tako da smo sad postali ustaljeni. Tu je jako teško, stvarno jako teško doći, jer je to isto kao u fudbalu Liga šampiona. Eto, zahvaljujući velikim delom vašoj kući, a posebno opštini Stara Pazova i predsedniku opštine Stara Pazova Đorđu Radinoviću, ovim putem stvarno upućujem veliku zahvalnost, razumevanje, jer je ovo jedini način koje kinološko društvo može da promoviše svoju izložbu. A kako to radi? To znači dolaze ljudi iz svih krajeva Evrope na tu izložbu. Tako i da je tu jako veliki broj posetioca i dali su im jedan od možda najlepših terena za održavanje manifestacije te kinološke kod nas na rasadniku Brest. Zahvalio bih se ovoga puta i ljudima koji tamo rade, Čistoći koja je jako puno se založila da nam izađe sa pripremom terena, da se pokosi trava, da se dovede to na jedan nivo, i njihovom sadašnjem direktoru Gagrici. E sad, kažite mi koliko je zapravo prvenstveno ljubavi potrebno za rad sa psima, potom i truda i vremena i strpljenja da bi se došlo do ovog nivoa kada vi zapravo kao Kinološki savez organizujete izložbu ovog ranga? Kinološko društvo. Pa vidite, da vam kažem, tu su stvarno velika odricanja, a za sve je potrebna ljubav. Za sve je potrebna ljubav. Ovo je pored moje porodice, ovo je moj život već 30 i kusur godina, tako da doživio sam da iz ovoga društva promovišu nas veliki rezultati, potiču sa našim izlagačima. Na primjer, imamo mladu svetsku prvakinju, to je gospodin Dejan Dukić iz Stare Pazove, odgajivačnica se zove Ural Staff, dečko koji svuda briljira sa svojim ljubimcima i sa svojom odgajivačnicom, sa svojim psima, gde se god nalaze u svetu ili u Evropi. Onda imamo jednog isto većih odgajivača i sa najviše prijavljenih legala, sa dosta postignutih svetskih rezultata. To je Darko Veselić, odgajivačnica Timi Tor. Imamo još, da vam ne nabrijem, ali za jedno društvo i za ovako malu sredinu to je jako puno. Ali to svuda se provlači Stara Pazova. To su odgajivači Kinološkog društva Stare Pazove. Tako da, eto, to je način da budemo možda srećni, prezadovoljni i da sa još više ljubavi i snage radimo taj posao. Mi radimo ovo volonterski. Volonterski ništa ne bi mogli da uradimo, kažem opet, da nije ljudi iz opštine, da nije predsednika tu, da nije Royal Canina tu, da nije vaše kuće tu i tako dalje, da zajedničkim snagama ovoga čak i Čistoće, koja stvarno izlazi svake godine, izlazi tu u susret
Mislim da bi to bilo uredno, da bi to bilo čisto, da bi to zadržalo neki nivo, da toga dana ne bi bilo kao na nekoj deponiji ili šta znam i tako dalje. Naravno, malo čas ste rekli, svuda se spominje Stara Pazova, zapravo na jedan jako lep način promovišemo i opštinu. Pa mi ne znamo ovoga na drugi način, da svak od nas uradi ono što on može za svoju opštinu, ja mislim da bi nam bio kraj. E, upravo tako. Milice, vas da pitam, vidim da naš drugar voli da se slika, on je jedan pravi mali maneken. Vama je ljubav prema životinjama nekako u porodici, prosto nije moglo da bude drugačije. Jeste, od malih nogu sam s njima i nije mi uopšte ništa teško da radim. I pravi odan i verni prijatelj. Ona studira, inače Milice, na master studijima ekonomskog fakulteta, fakultet se završio sa 10-kom. Izuzetna, ona je baš bukvalno i štenila kuje i odrastala se sa štencima. I nikad je nije teško, i kad je najumornija i kad ima puno da uči, ona uvek nađe vremena za njih. Pa naravno, kad pogledaju ovako ovim okicama, ko bi bio umoran? Da. Mi ćemo našeg druga pokloniti, ali isključivo nekome ko je zaista spreman da mu pruži i ljubav, i pažnju, i vreme, i zapravo da se prema njemu odnosi onako kako se psi odnose prema nama, to je zaista bezrezervna ljubav. Da, to je odgajivačica Von Hao Siki, a u ime kinološkog društva ne poklanjamo samo jedno štene, poklonit ćemo i kroz druge emisije ćemo pokloniti par štenadi radi u cilju razvoja kinologije u Staroj Pazovi. Jer mi smo stvarno stožer na ovim prostorima, tako slobodno mogu da kažem, ili jedna kinološka vele sila u Srbiji. Što se tiče, imamo i geografski položaj, nam to dozvoljava sa punim pravom da to kažemo. Mi ove godine na toj međunarodnoj izložbi očekujemo preko 400 izlagača. Imamo već prijavljenih iz Ukrajine, Rusije, Poljske i tako dalje. Znači da će to biti multinacionalna izložba i opravdava svoj naziv međunarodna izložba Pazova. I kakvi su utisci kada nam dođu gosti? Odlaze zadovoljni, pretpostavljam. Pa da vam kažem, u svakoj kući da ima domaćina, bez obzira da vam dođe i komšija, on će otići zadovoljan. Upravo tako. Mi ćemo se svakako još i videti i čuti do 3. maja. Naše ekipe će i ove godine biti na rasadniku. Želite li možda da dodate još nešto što vas ja nisam pitala? Želim da pozovem naše sugrađane 3. maja, to je nedelja, da uzmu učešće, da dođu, da posete našu izložbu, imaju tu da vide agiliti, sve sposobnosti šta mogu psi da rade, znači i rekreativne, i radne, i tako dalje, i eksterijerne. Tako da to bude jedan jako stvarno lep skup, jer to nam danas stvarno fali, ne samo da izlazimo na ulice, nego i da se malo družimo i da eto vidimo nešto lepo. Tu su obično svi psi doterani, visok kvaliteta i tako dalje. Upravo tako, i da nam svi pokažu zapravo šta znači i vernost i odanost, jer evo, rotvajleri su zaista rasa koja je poznata kao dobar čuvar, kao odan pas pre svega. Jeste. To je pas koji stvarno ima psihičku stabilnost neverovatno. Jeste službeni pas, jeste radni pas. Znači, on je stvarno besprekoran. Znači, malo je teži u odnosu na neke druge rase za obuku, umjesto mjesec dana traje 3, 4, 5 mjeseci, ali zato traje dok je živ. Znači, memorija njegova, mentalna, traje dok je živ. Dok od nekih pasa oni brže savladaju zadatke, ali brže i sa gore. Ali on je pravi reprezentativan primjerak. Ja vam se zahvaljujem u ime jutarnjega programa, u ime Radio Televizije Stara Pazova, što ste odvojili vreme i što ste bili naši gosti, i svakako vidjet ćemo se 3.
Hvala. Ja se nadam da ćemo mi gostovati još koji put u emisiji. Vama veoma veliko vam hvala na ljubaznosti i na jednoj jako velikoj prijatnosti i jako smo se lepo osjećali u emisiji vaš. Hvala vama, drago mi je da je tako. Hvala i vama. Nastavljamo dalje.